Uporan, precizan, dosledan. To on kaže za sebe. Drugi, da je i odličan vaspitač, humanista, dobar čovek. Jedan je od najzaslužnijih za razvoj tekvondoa kod nas. Dobitnik je nacionalnog priznanja za razvoj i afirmaciju tokorejskog sporta u Srbiji. Ima recept za stvaranje olimpijskih šampiona. Upoznajte Dragana Galeta Jovića. Malo je ljudi koji bi zbog sporta prodali stan. Baš to je učinio Dragan Gale Jović i žrtvovao krov nad glavom za razvoj tekvonda u Srbiji. Jović se najpre bavio fudbalom i streljaštvom da bi 1987. godine počeo da trenira tekvondo. 10 godina na domaćem terenu nije doživeo ni jedan poraz. Sa prijateljima je 1991. godine osnovao tekvondo klub Galeb, koji je danas rasadnik mladih talenata. Trener je u ovom klubu kao i u reprezentaciji Srbije. Osvojio je olimpijske medalje sa tajkondistkinjama Milicom Andić i Tijanom Bogdanović. Dobitnik je nacionalnog priznanja za razvoj i afirmaciju tajkvonda u Srbiji. Dragan Gale Jović kod nas u studiju. Dobar dan. Dobar dan. Dobro nam došli. Bolje vas našao. Ajde da odmah na početku razjasnimo, hoćemo da koristimo termin taekwondo ili tekvondo. Tekvondo je svakako za nas u sportu pravilnije, tako govorimo već 40 godina da postoji ovaj sport, tako da predlažem da... Da koristimo tekvondo. Može, da odmah razjasnimo to na početku. Evo ovako, naravno pričamo o tom sportu, dosta dugo ste i vi trenirali tako taj sport, pa ste se onda ipak odlučili da trenirate druge. Kako i zašto? Svako od ove generacije trenera je bio i takmičar i taj entuzijazam koji smo mi povukli je napravilo sada generaciju dobrih trenera, među kojima sam i ja, i napravilo rezultate koje imamo. Znate, sportska karijera traje kratko i eto, dođu godine kada više ne možete da pravite ono što ste radili kao mlađi i onda sam hteo da se posvetim generacijama koje su vežbale kod nas, da budem trener i posvetio sam se maksimalno tom poslu i na sreću sve je bilo dobro i još uvek je dobro. 1991. je li tako počeli ste? Tekvondo klub Galeb je osnovan 1991. I tada ste krenuli da, što vi kažete, da uložite svu svoju energiju u neke mlade koji bi nastavili to što ste vi započeli i dostigli neke visine u čemu ste i uspjeli. Međutim, 2012. godine sa osvajanjem zlata u Londonu na olimpijskim igrama Milice Mandić, o ovom sportu počinje više da se priča. Svi su nekako počeli da se informišu o tome koliko poena, kada, da se udari u glavu, ne znam, u ruku i slično. Da li ste svesni svoje uloge u populaciji ovog sporta? Svaki dan sam sve svesniji zato što evo, prvo gostovanje u ovakvoj prestižnoj emisiji to govori da zaista smo napravili jednu veliku stvar za naš sport. Mešali su nas sa drugim borilačkim sportovima. Uvek su bila pitanja u čemu je razlika između tekvondova i karatea. Da li ste vi oni sa štapovima mešali sa kendom i tako dalje. Naravno da nam je sada mnogo lakše kad ne moramo da objašnjamo kako izgleda naš sport. A to govori i da smo na sportskoj mapi Srbije zauzeli poziciju koju zaslužimo rezultatima. I zaista sam ponosan na sve to. Znam da sam jedan od ljudi koji je to vukao godinama. Ja sam na kraju nekako isplivao sa tom medaljom ispred ostalih, ali ne želim da zaboravim kolege koji su zajedno sa mnom to radili. Pa svi ovi najjači klubovi danas koji postoji u Srbiji su jedna ta generacija koja je pravila sport od bukvalno ni od čega. Tu je tekvondo klub Letnjikovac iz Šabca, tu je Eurošpeg iz Vršca, tu je Azija iz Beograda i tako dalje. Vršec iz Vršca. Mnogo klubova je radilo na tome 20 i nešto godina. A sve je počelo sa gospodinom Draganom Petrovićem, koji je osnivač ovog sporta. Nažalost, više nije u sportu, bavi se drugim stvarima. Pozovemo ga ponekad na neka dešavanja. Njegov entuzijazam je nas sve okupio. Mi smo to videli, dopalo nam se, počeli da treniramo. Na kraju nas je i nagovorio da otvorimo klubove kako bi to masovili. Mi smo se uhvatili u koštac sa situacijom tada, sankcije, problemi, nalazak sala, školski sport je tada bio za neke druge sportove i uspeli smo eto da se zaista pozicioniramo. Jako mi je drago da danas ljudi misle da je jedan od popularnijih sportova, veruju to, a i broj pristalica pokazuje da zaista nismo za podcenjivanje. E pa kažete vi sada nama koliko je teško bilo relativno nepoznat sport u Srbiji, kao što smo rekli, da kažemo, lansirati među te prve i popularnije. Čuli smo period sankcija, do tada nepoznato. Šta je bilo najteže u tom trenutku?
U to vreme zaista najteže frustrirajuće je delovalo na svakom takmičenju ne možete da prođete drugo kolo, jer nisu bili elektronski oklopi, nije sport bio na ovom nivou, sudijska odluka je bila jedino merilo i mi smo gubili na svim velikim prvenstvima prvo ili drugo kolo, bez obzira što smo bili kvalitetni od mnogo naših protivnika. To je sve trajalo do 1998. godine, kada je iz danske reprezentacije prešao u Srbiju da radi Zoran Krečinović, to je iz 1997. i osvojio prvu veliku medalju za Srbiju 1998. Osvojio je već tada dve godine boravio u Srbiji, vežbe u mom klubu, osvojio je zlatnu evropsku medalju i nakon toga kreće Krkljaš Miroslav 2000. i kreće serija osvajanja medalja, ali najveći zaista pomak počinje tamo negde 2006. i 2007. od kada se mi bukvalno ni s jednog takmičenja ne vraćamo bez medalje. Ipak, uspeh nije došao preko noći, niste samo uložili truda i znanja i da kažemo i te vaše želje da tekvondo ispliva negde među prve sportove, već ste uložili svoj stan. Vi ste svoj stan prodali, uzeli kredit da biste uložili u razvoj tekvonda. Na tu temu baš i ne volim mnogo da pričam, zato što to je bila moja odluka, odluka moje porodice. Ne preporučujem i drugima da se uhvate sa tom idejom. Zaista neophodno je bilo obezbediti prostor za trening, jer su donete neke odluke od tih godina da ne može po školama više da se trenira i bukvalno su mogli da budemo ili na ulici ili da nešto tako uradim. Ja sam preduzeo taj korak i ne kajem se zbog toga, ali zaista to je moja lična bila odluka i niko nije žrtva te moje odluke. Jednostavno i da sam izgubio na tom planu i dobio, to sam ja odlučio sa mojom suprugom i mi smo tako rešili. Tako da evo sad je to lepa priča za medije, ali u suštini ne predlažem baš da se ljudi odluče na takve korake ukoliko nisu 100% sigurni da ono što rade znaju najbolje što mogu da urade i da nešto tome naprave. Ali nama se čini da ste vi uvek 100% sigurni to što radite. I kada razgovaramo sa vama i kada gledamo koliko energije uložete u te mlade ljude koji treniraju sport, naravno, koji treniraju, otišli ste u podstanare, jeste li dalje podstanar? Ne, ne. Nakon dobijanja nacionalnog priznanja, onda sam podigao drugi kredit za stan. Tako da Švajcarci su oko mene stalno. Znači, isplatilo se u vašem slučaju. Možemo reći, ali ne predlažemo dalje. Kažete vi nama, šta je vama rekla porodica? Rekli ste, dogovorili ste se sa porodicom, okoline reagovala kako je reagovala. Ima li sad neki komentar? Ja zaista o ovome malo pričam, niti želim, to su vaše kolege izvukli u Londonu, mi o tome nikad nismo pričali. Da, jest. Ali ljudi se dive. Misle da je zaista herojski podvig. Mnogo imućniji i sa većim stanom i sa nekoliko stanom nisu smeli to da probaju nekim jačim sportovima. Ja sam zaista verovao i znao sam da nemam vremena da biram. Morao sam odmah jer ako mesec danas odlučujemo da ćemo vežbati, nećemo ili dva, već je ono što smo stvarali godinama unazad može da nestane kao dlanom od lan. I onda nije bilo mnogo diskusije, tako da sam rešio naglo da to presečem i odlučio se na taj korak. Ljudi su zaista bili presrećeni iz kluba, prvo roditelji i oni poštuju sve to što smo radili. Zato često ljudi misle da sam ja u nešto bližim odnosima sa takmičarima nego u nekim drugim sportima. Ne, taj familijarni odnos koji imamo gajimo godinama unazad i oni znaju šta ja žrtvujem za njih i ja znam koliko oni veruju meni i koliko cene to što radim, tako da jednostavno čista igra. Moramo da se zadržimo na onoj najavi koju smo imali pre vašeg uvoda. Mnogi kažu da ste veliki humanista. Dakle, ovo nije samo pokazatelj toga, nego i roditelji, na primjer Tijane i Milice, što vi kažete, zahvalni su vam zbog svega što činite. Čak je Tijane Bogdanović, otac, rekao da je želao da je povuče iz tog sporta. Prosto imali su troje dece, materijalna situacija nije bila, da kažemo, najbolja i slično. Međutim, i to ste nekako sprečili zato što ste odlučili vi da Tijanu i njenu sestru, tako koja trenira kod vas, da im članerinu ukinete, ne znam, da ih vodite na pripreme i slično. I evo sve, između ostalog, i to je rezultiralo njenom medaljom sada u Riju. Pa, zaista mi je neprijatno to da pričam. Ne živimo svi istim životom. Svako ima svoje probleme. Nekom su to finansijske, nekom su neke druge problemi. Uvek klub kao klub i svi treneri u klubu, pa i u drugim klubovima. Ja sam sada, da kažem, istaknuti jer imam šansu da razgovaram zbog medalja koju sam osvojio, ali mnoge moje kolege isto to rade i u drugim sportovima. Mislim da o tome ne treba da se priča. Hvala Tijaninom ocu i Miličinom na tim lepim rečima, ali ja bih to uradio za svako dete. Ako prepoznate talenat i želju u tom detetu da zaista želi da se bavi sportom, zašto ne pomoći? Ali granice stvarno postoje i tako ne možemo uvek i svima, ali kad procenimo da to treba i da možemo, to radimo svi. Kako procenjujete ko je budući šampion?
Prvo, u ovim najranijim uzrastima, predškolskim uzrastima, uopšte se ne bavimo procenama i određivanjem ko je talent ili ko nije talent. Jednostavno, bavimo se samo razvojnim potrebama deteta za taj uzrast. Pokušavamo da ih vaspitamo na način na koji treba da bude vaspitan sportista, da nauči da se bori kroz život, da nauči da korača hrabro, da ne odustaje. Često govorimo, ako jednom odustane, što postaje navika, i od malih nogu ih učimo da ne odustaju, da se bore za bolje sutra. Nakon 10 godina, kada počinju već da se bave sportskom borbom, počinju da se takmiče, mi možemo da prepoznamo ko ima dara za šampionskog nekog dara, ali opet ne određujemo ko je ko. Znamo da kad dođe vreme puberteta, da svašta može da se dogodi i onda ne prognoziramo, jednostavno radimo naš program koji smo napravili, idemo po njemu, u jednom smo, da kažem, kanalu koji traje tih od, ne znam, 12 do 16 godina, intenzivan je taj period i iskoče tako pojedinci koji su uspeli da sve prepreke savladaju, uspeli su da se, da kažem, posvete sportu i u tom uzrastu, da dolaze svakodnevno na treninge i na kraju pokažu rezultat. Vaše kolege su me pitali bukvalno na konferenciji za novinare kako smo se vratili iz Rija, Milice, Tijane, ili imate neko novo ime? Ja sam im tada već najavio Serđo Stević, koji je nakon toga 10 dana otišao na Evropsko prvenstvo i osvojila zlatnu medalju. Serđo je projekat koji ne može da omane. Ja se nadam da će ostati u sportu, ali pored Serđe tu je i Bogdan Bulat, tu je Teodora Jović, tu je Stojanović Dejan, tu je dosta dece, Kuburović Mateja iz naše kluba pričamo. Imamo iz drugih klubova Miljanu Stefanov, koja je jedno sjajno dete iz Eurošpeda, koja osvaja sve medalje, gde god se pojavili, Nadica Božanić. Mislim, na 10 turnira 9 medalja. Znači, postoji jedan veliki broj dece koji se zaista uspešno bave ovim sportom. Ja se nadam da će kao Milica i Tijena da dobace do olimpijskih medalja, ali to ne zavisi samo od njih, to zavisi od spleta okolnosti. To je proces u kome ne učestvuje samo trener i takmičar, već trebate da imate stručni tim koji se bavi svim segmentima sporta. Nije to samo u sali trening i lupamo fokusare, mnogo stvari mora da se uradi i radimo na tome, rade i drugi treneri na tome. Ja pokušavam da im moje iskustvo prenesem i da im pomognem s jedne strane. S druge strane, ne mogu da teram nikoga, ali evo ovi koji su uspešni, oni već imaju svog psihologa, imaju kondicionog trenera, imaju dva puta dnevno trening i određenim periodima, što govori da su počeli da se bave ozbiljnije sportom i počinju rezultati da se pojavljaju. Već se vide, jasno. A naravno. Kažete, stručni, ceo taj tim oko njih je jako bitan i jako važan. Mnogi misle da su te boračke veštine, onako izgledaju nam atraktivne. Međutim, majstori kažu da je u stvari to jedna ravnoteža tela i duha. I koliko je zaista bitno da i psiholozi rade sa takmičarima, sa sportistima? Borilički sport, kao što je tekvondo, u samoj borbi vi imate samo 6 minuta da prikažete to što imate. Vaš protivnik je sigurno vas analizirao i zna šta radite, šta su vam najbolje tehnike, kakva vam je taktika. I u tom nekom dvoboju od 6 minuta, 3 puta po 2 minute, vi imate samo između toga 1 minut razgovora. U tih minut razgovora prvih 15 sekundi se predlaže da se uopšte ne priča sa takmičarom. Mora da sedne, da se otrezi, da zna gde je. Imate nakon toga 20 do 30 sekundi da kažete šta imate i da dobijete povratnu informaciju. To je jako mali period. Ako se ne pripremi takmičar na vreme da sluša, da prati taktiku, što radi naravno uz trenera tekvondoa, radi sportski psiholog, teško da može da dobaci na velikom takmičenju neke velike medalje. Često se kaže, bili smo korak do medalje. Taj korak je nekad nedostižan. To je jedna velika zamka za trenere, jer uvek misle, blizu sam, pa tu prođe godina, dve, tri, četiri, i uvek takmičar dođe do tog petog mesta, ali ući u polufinale je nešto drugo. To je jednostavno proces koji mora da se odvija, mora da se radi i na duhu i na fizičkoj pripremi. Moraju takmičari da budu svesni da nekad moraju da izgube. Morate da ih naučite kako treba da se ponašaju kad izgube, to nije kraj sveta. I za to ih pripremate? Svakako da ih, mislim, pripremamo ih uvijek za pobedu, ali poraz je neminovnost. To će jednog dana da se dogodi. Kad se dogodi, trebate da nađete način kako da ga podignete nazad, jer ako iz poraza uhvatite i nađete ono gde ste pogrešili, sledećem protivniku ste mnogo teži, zato što i ta neka rupa koja se pojavila je zatvorena i jako je teže da vas pobedi. Zato je ovaj sport postao kao šahovska partija. Izuzetno je teško pobediti takmace koji su na olimpijskim igrama. Imate 16 takmičara gde ne zna se ko je od koga bolji. I ovi rezultati koji dođu zaista nam imponuje, jer pobediti i te trenere tamo i čitav tim koji radi sa njima i budžete koje imaju milionske iz jedne male Srbije, sve govori. Kada smo kod budžeta i kada govorimo u stvari o uslovima u inostranstvu i uslovima kod nas, šta je ono što nedostaje ovom sportu u Srbiji?
Generalno ne želim uopšte da se poredim sa inostranstvom. Mi po mnogo čemu ne možemo da se poredimo. Naravno, prvo po broju stanovnika, pa po populaciji koja se bavi sportom i tako dalje. Ali ono što mi imamo, evo, poslednjih 7-8 godina, Ministarstvo omladine sporta i Olimpijski komitet Srbije su napravili takve programe koji su po kategorizaciji koji su oni napravili, uvek izbacili sportiste koji su zaista najbolji. I omogućavaju nam budžet koji je svaista država može za pripreme, takmičenje i tako dalje. Mi smo se uklopili u taj novac koji nam je dostupan i u odnosu na druge ne želimo uopšte da pominjemo da neko ima milione za te pripreme. Mi imamo to što imamo i uspeli smo u Srbiji da se pripremamo najveći broj dana. Uspeli smo naše resurse da iskoristimo i da napravimo veliki rezultat. Ono što nedostaje sportu, to jeste prevashodno bolji menadžment samog rukovodstva. Imamo izuzetno dobre ljude, ali se ne bave na taj način sportom na koji bi morali, jer država kao država ne može da da neograničena sredstva, budžet je ograničen. Ali mogu članovi upravnog odbora uvek da doprinesu sa nekim sponzorima, sa nekim interesima koji mogu da budu i njima korisni, jer imamo dve olimpijske medalje. Ja mislim, zaista je nešto što bi svako poželeo. Zašto to neko ne bi volio da prati svoju firmu, koja naš sport nije mnogo skup? To je jedna stvar. Druga stvar je trenažni centar koji mora da se napravi u što skorije vreme zbog mnogo stvari. Znači, klubski rezultat je klubski rezultat. Osvajanje ovih medalja je rad jednog kluba. Da bi mi sistemski to izveli, moramo da imamo na okupu sve najbolje iz Srbije. Ja sam nabrao 10 dece koji su izuzetno kvaliteta. To bi moglo da se radi, recimo, za mlađe uzraste vikendom, a za senjore svakodnevno, kao profesionalci. To su neke stvari koje bi moglo da se reše i lako i brzo. A ono što ja smatram da je trebalo i posle Londona, što će mnogo olakšati, to je da je tekvondo mesto svakako u prvoj grupi sportova. Po svim kriterijima koje postoje, mesto je tu i sad će biti, ja mislim, uskoro ta nova kategorizacija za novi period. Mislim da ćemo moći da uđemo u prvu grupu sportova, što mnogo pomaže i finansijski i organizaciono za svaki savez. Od dve olimpijske medalje, mislim da što kažu da bi... Ako bi sklonili medalje olimpijske sa strane, mi smo na svakom prvenstvu osvajali svetske, evropske... Jeste, svetske i evropske medalje, da. Uvek se vraćamo sa medaljom i mislim da smo sigurno u prvih nekoliko sportova Srbije. Posle Tijane i Milice prvo, naravno, pa sada Tijane, klinci kreću da se bave tim sportom, dolaze ne samo u vaš klub, naravno, nego i mnoge klubove koji postoje u Srbiji. Da li je reakcija posle Tijanine medalje bila ista kao i posle Miliče? Moram da budem iskren, ovo pitanje nije. Reakcija u kom smislu? Svi su bili oduševljeni. Videli ste Tijane zaista na medijima, propraćen izuzetno. Jedno drago, mlado dete koje je napravilo takav rezultat. Ali u Londonu je falila jedna velika medalja, bili smo razočarani šta se dešava i situacija se okrenula bukvalno u poslednja dva dana. Tekvondo i vaterpolo uzeo dve medalje i mi smo skočili na lestvici zaista mnogo. Zatim tekvondo je bio nepoznat, ljudi nisu znali, znali su, ali nisu očekivali takav rezultat i mediji su se okrenuli tada prema Milici mnogo više nego sada. Sada su ljudi očekivali medalju od tekvondoa i znate kako u Srbiji samo može da bude dve, ne može i jedna. Svi su mislili da ćemo osvojiti medalju, računali su na to svim kalkulisanjima da je bilo da će tekvondo doneti medalju i ne mogu da se žalim, tekvondo je izuzetno praćen. Ja zaista mislim da sam jedan od retkih trenera koji ima ovoliko intervjua, što mi imponuje i zaista mi je drago i zahvaljujem se ovim putem. Drugi treneri u svojim opštinama su zaista praćeni. Takmičari koje mi vodimo imaju stalno prostora da kažu zašto i kako su radili. Tako da je tekvondo našao svoju poziciju i u medijima i praćenje. Mislim da ljudima postoji interesantan. Znaju pravila i kako gledaju borbu, onih 10-15 sekundi do kraja, svi očekuju da li će biti opomena, poen, stomak, glava, 3 boda, 1 bod i tako. To je sada postalo onako i traženo zagledati kad su dva dobra takmaca, vrlo je zanimljivo. Kažite nam, da li postoji recept kako se prave šampioni? Pa, generalno recept za sve u životu postoji, ali praviti šampiona, rad sa ljudima je jako delikatna stvar. Vi nikad ne znate šta može nekom da se desi u glavi posle 10 godina bavljanja i da ode iz sporta. Mnogi vrhunski sportisti svetski su prekidali karijere kad su bili najjači, kad su ljudi najviše od njih očekivali. Recept je prvo da sebe pripremite za ono što može da se dogodi, a to su i uspesi i padovi. Pritom, morate da se posvetite zaista 100%, možda i više. Znači, priča je jedna stvar, ali morate da uđete u salu, morate da radite sa njima i trebate znati svakog svog takmičara kao svoje dete. Ja zaista se trudim, to nekad i nije baš
i lako i previše da je raspitujem se oko njihovih privatnih života, oko situacije, pa malo kao policajac okolo, ali ako ne znam svaki detalj, nekad može to da mi smeta i da ne uspemo u onome što radimo. Tako da taj neki, kako sam ja malo čas rekao, familijalni odnos mora da postoji između trenera, stručnog tima koji obuhvata i kondicionog trenera, fizioterapeuta, sportskog psihologa, nutricionistu. To je tim ljudi koji radi sa tim. Mi živimo za njegov rezultat i svi smo okruženi oko njega. Tako da ta neka baza i taj međusobni odnos je, ja mislim, mnogo važan. Plus posvećenost i znanje. Bez znanja možemo mi da se volimo, ali moramo da znamo šta radimo. Kada osvajate medalje i kada ste uspešni u sportu u kom jeste, da li očekujete nešto za uzvrat? Vi znate i pre ovih, da kažem, nacionalnih priznanja, odnosno nagrada koje su bile, mi smo se bavili sportom i dolazili na treninge. Ima jedna priča, evo prvi put sada mogu da kažem, u vreme bombardovanja mi nismo preskakali treninge, samo smo birali u kojoj ćemo školi da vežbamo. I 10. Beogradska gimnazija je bila preko reke, a mi smo vežbali u Nikola Tesla i onda smo, pošto Nikola Tesla štab je bio tamo, mi smo morali da odemo u 10. Beogradsku i znali smo da neće gađati školu. Mi nismo prekidali treninge nikada. Nismo mogli da putujemo na turnire, nije bilo vize. Samo su nam Grci dozvoljavali. Vežbali smo svakodnevno, pričam za moju generaciju i oni koji su počeli sve to. Znači, ne tražite ljubav prema sportu koju mi ulivamo svakodnevno, zaista ne traži ništa za uzvrat. Mi smo počeli bez ičega, država je primetila ne samo u našem sportu, već i u drugim sportima, da sportisti postaju heroji nacije, da je to jedna zaista dobra karika u društvu i uveli su nagrade za takmičare i nacionalna priznanja za sportiste, što ja mogu da pohvalim svim rečima, jer to mali broj zemalja može da uradi i radi, a izuzetno je važno jer sportska karijera kraje do nekog vremena, u to vreme kada bi oni mogli da se edukuju i školuju za neke velike poslove, za što su takođe talentovani, jer mnogi, ne mnogi, veliki broj naših vežbača završava fakultete. Znači, mogao bi da bude elektroinženjer u nekoj firmi, da, ne znam, na kontroli telefona. Oni se opredeli za sport i onda kad mu prođe taj neki vek trajanja u sportu, šta onda? Nacionalna priznanja to rešavaju i oni mogu da budu mirni da će na kraju moći opet nešto da radi i da žive od toga što su radili. I da nije toga, bavili bi se sportom. Bavili bi se sportom. Hvala vam što ste govorili za RTS, za emisiju Tako stoje stvari. Možda najbolje da završimo, da kažemo vašim nekim motom iz pesme, gde kažete od 1000 ljudi samo jedan ti budi što granice briše sve više i više. To važi i dalje. Važi svako. Hvala vama. Hvala mnogo što ste govorili za RTS.